u kratkom roku nešto bude urađeno. Prošlog novembra naš tim je na čelu s vama u Parizu uspeo da spreči ulazak takozvane države Kosovo u UNESCO. Taj veliki uspeh koji smo prošle godine postigli zaustavivši u jednom redovnom glasanju u međunarodnoj organizaciji pokušaj da na skandalozan način Kosovo, koje ni po čemu, čak i da je država, ne bi zasluživalo da bude u UNESCO, nosi veliku pouku. A pouku bi trebalo iskoristiti za situaciju koja se može stvoriti iduće godine ukoliko država Kosovo, pod navodnim znacima, ponovo zatraži prijem u UNESCO. Mi smo uspeli, naravno, ja sam na tome radio sa svojim timom u delegacijom i pomoć Ministarstva spoljnih poslova tamo na terenu u Parizu. Međutim, mi ne bismo mogli postići uspeh da zaista nisu svi koji su nadležni i koji su se osetili pozvanim u državi Srbiji koordinisano, uporno i dosledno, veoma kvalitetno radili na tome da se ovo spreči. Ukoliko se tako bude radilo iduće godine pod uslovom da Kosovo to zatraži, a nije sigurno da hoće, mislim da onda jedino možemo imati ponovo šanse da to zaustavimo. I što je naš poznati islamolog, filolog, orijentalista i odlično nam je poznata situacija na prostorima bivše Jugoslavije. Koliko je naša kulturna baština ugrožena i kako ćemo je braniti u budućnosti i da li je uopšte moguće na teritorijama, da kažemo, na kojima su prisutni verski i ratni sukobi sačuvati svetsku baštinu? Malo je šansi da dok traju ratovi, pogotovo ovakvi ratovi sa logikom razaranja tuđeg identiteta, istorije, pamćenja, memorije čovečanstva, se nešto više učini. Ali se naravno mora raditi na tome da ne bude ratova. Inače, mislim da nema mnogo šansi da se zaštiti kulturna baština u ratnim sukobima, pa čak i u postkonfliktnim periodama kakav imamo na prostoru prethodne Jugoslavije, ukoliko u glavama ljudi još uvek žive, oni podsticaji koji su ih navodili do potrebe oružje, neće biti kulturna baština drugih naroda na teritoriji država koje čine ovaj kompleks Balkana, nikada ni sigurna, ni zaštićena. Najlepše vam hvala na razgovoru. Hvala vama.